Njegov prijatelj se javio da plati kaznu. To što je slučajno predsjednik države, ne. Da, dobro, da, to. On je javno, u direktnom prenosu rekao, ja sam hteo da mu platim kaznu. Evo, pogledaj. Ja sam ga molio, sinoć, da to ne radi, da ja sam rekao, nije problem, platit ću ja, nije šta, to mi je jedna plata. I tako da smo vidjeli kako je javno i direktno prijatelj pokazao da je prijatelj i rekao, brate, evo, ja sam hteo da ti platim. Međutim, dva minuta kasnije, taj prijatelj rekao nešto malo drugačije. Ne mogu ja da platim. Sve i da hoću, ne mogu ja da platim. To mogu da plate samo branioci i njegova supruga, niko više. Od 11.34 do 11.36 bila je... A tega, predomislio sam već vremena, koji ipak treba mi. Evo, ja ću da platim. Zalilo ga nebo ovom hladnom vodom. Ja sa svojim kontaktima uspio da dobijem video kako je bilo Draganu Jovo Čičeviću u zatvoru. Ha, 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 ha.